Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je da su trgovinsko-ekonomski odnosi Srbije i Rusije u stalnom usponu, ali da postoje mogućnosti za još dinamičniji rast. On je podsjetio da je vrednost ukupne robne razmene dve zemlje u 2014. iznosila 2,5 milijarde evra, što je povećanje od 300 miliona evra u odnosu na 2013. godinu. Dačić je napomenuo da je vrednost te razmene po ruskim podacima 3,1 milijardi dolara, ali da je povećanje značajno bez obzira na to čiju metodologiju uzimamo u obzir. Ruska federacija spada među prve tri zemlje partnera Srbije po obimu spoljno-trgovinske razmene zajedno sa Italijom i Nemačkom, rekao je Dačić na otvaranju skupa koji će trajati do 6. marta. Dačić je naveo da su ruske kompanije u Srbiji trenutno prisutne u oblasti bankarstva, energetike i železnice, izrazivši nadu da će biti pojačano prisustvo ruskih investitora i u drugim oblastima gde postoji obostran interes. On očekuje da u narednom periodu dođe do rasta investicija, izvoza i iskorišćavanja svih potencijala, posebno u turizmu i autoindustriji. Otvaranju je prisustvovao i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin, koji je prisutnima pročitao pismo ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova. Pozdravljajući skup, Lavrov je u pismu izrazio uverenje da će ova izložba biti korisna platforma za buduću saradnju srpskih i ruskih kompanija i istakao da bilateralni odnosi beleže pozitivnu dinamiku. Čepurin je preneo da je Lavrov pozvao na učvršćivanje bilateralnih ekonomskih odnosa u tim oblastima. Ruski ambasador je rekao da naročiti potencijali za saradnju leže u oblasti građevinarstva, poljoprivrede, turizma, pa je ukazao da je neophodno uspostaviti regionalne veze između privrednika dveju zemalja. Na izložbi se očekuje prisustvo više od 100 velikih, srednjih i malih preduzeća iz 15 regiona Rusije, kao i predstavnici 8 ruskih državnih fakulteta uz dosta kompanija iz Srbije i zemalja regiona, a predviđen je širok poslovni program.